Dobar dan, dobroveče, kako god kome doba dana odgovara. Dobrodošli na promociju antologije somborskog rock'n'rolla. Ovom prilikom predstavit ćemo jednu knjigu koja je pa ovako veoma važna za somborsku kulturu. Ovako nešto još nismo imali. Sada imamo ovde na Binisu Predrag Novković, Petar Janjatović, Igor Olujić, autor knjige, Dejan Podlipec, on je zadužen za, bio za dizajn knjige, a ja sam Pivadar Farago i vodit ću ovu promociju, ono, kako se kaže, biti moderator. Evo ovako, odmah ćemo autora da spopadnemo, da ga pitamo odakle ideja da se u gradskoj biblioteki, odnosno da gradska biblioteka Karlo Bjelicki izda jednu ovakvu knjigu. Pa, očično lepo. Dobro večer, dobar dan. Pa ta Karlo Bjelicki biblioteka koja je u stvari izdavač ove knjige, oni su imali ideju, oni su mene zvali prvenstveno, to je u osnovi njihova ideja da se napravi jedna pesmarica, da se skupe pesme somborskih rock'n'roll bendova i onda smo mi u toj nekoj našoj saradnji došli do toga da napravimo enciklopediju sa tim pesmama, tako da to bude jedna, zato se zove antologija somborskog rock'n'rolla, zato što su tu zastupljene pesme, bendove, enciklopedije, njihove fotografije i tako dalje. Tako da smo prvo došli do antologije, posle smo došli do prostorije koju želimo da poravimo, o kojoj ćemo posle takođe pričati, i na kraju smo došli do ovog trodnevnog koncerta koji juče počeo, bilo je sjajno, tako i sve te pare koje skupimo od knjiga i CD-ova koje možete da kupite, uložit ćemo u tu prostoriju u kojoj će mladi bendovi kasnije da sviraju. Evo, to vam je samo jedan mali uvod za tu priču o kojoj ćemo kasnije podrobnije da razgovaramo. Naravno. Hajde još malo o knjizi, nemoj još spuštati mikrofon. Knjiga nije klasično enciklopedijski napravljena. Knjiga je, što kaže moja prijateljica Ankica, live knjiga. Ujedno da je pozdravimo i nju i Nebojšu Kozaroviću, koji su bili lektori ove knjige. Jedan aplauz za knjigu koja je lektorisana, za one koje misle da nije. Dobili smo jednu live knjigu. Koncept je bio da svaki bend pošalje svoju biografiju onako svojim jezikom, svojim stilom i tako dalje. Mi nismo, to jest oni nisu puno uticali na to, lektoraji su odradili. Ostavili su onako kao da to bude autentično. Svaki bend je imao svoju priču, nismo imali neki šablon. Znači svako je napisao šta je želeo da napiše, teo, ne znam, o opremi, o uspesima, neki su poslali neki izvod iz dnevnika i tako dalje. Tako da smo po meni dobili jednu zanimljivu knjigu koja može da, u kojoj je obilato ima mnogih elemenata i zanimljivih detalja koje malo ljudi zna, a koje su veoma zanimljive. Od, tako kažemo, krađe pesama i onda posle velikih hitova do 500.000 prodatih albuma grupe Šogor i tako dalje. Možemo o tome kasnije još malo konkretnije da pričamo. Da, kasnije ćemo o tim fenomenima poput Šogora. To je stvarno bilo nešto posebno. Sad za gospodina Petra Janjatovića jedno pitanje. Čovek je praktično začetnik ovih nekih enciklopedija rock muzike na ovim prostorima, pa XU rock enciklopedija je vaših ruku delo. Kako je bilo sakupljati materijal za jednu takvu veliku knjigu i kako ste neke kriterijume odredili ko će tu da se nađe u toj knjizi? Bilo je prilično blesavo. Dakle, znaš, ono, ideš nekim prostorom koji pre tebe na ovim prostorima niko nije išao. Mi smo svi imali puno stranih američkih i engleskih rock enciklopedija, pa su to bili neki uzori, pa sad je bilo bitno odabrati tu neku formu koja je najzgodnija, ali je bitno reći da sam ja tu knjigu počeo da pišem 92. 93. godine, kada je bio rat,
kada komunikacija apsolutno nije postojala, imao sam nekakvu potrebu da iz ličnih psihoterapeutskih razloga pobegnem od stvarnosti, da se bavim nečim što jeste na neki vrlo lep način obeležilo naše živote. Tako da sam ja, pišući tu knjigu, mislio da, pa verovatno ima jedno 200 ljudi na prostoru bivše Jugoslavije koje to može da zanima. Srećom sam se prevario i dakle, taj neki kriterijum sam probao da izgradim prema onome šta smo mi u specijalizovanoj muzičkoj štampi, govorim dakle o 70. i 80. godinama, prepoznali kao bitno, tiražno, kvalitetno ili veoma tiražno, a veoma štetno. Dakle, ja tu nisam vrednostni sud unosio, nego smatru da tu treba da budu bendovi koji su pod A, jako popularni, pod B, jako kvalitetni, po nekom mom sudu, i pod C, na ovaj ili onaj način uticajni. Pa sad, šta se tu sve nađe? I tako nekako slopio knjigu, čini mi se da previše propusta nisam napravio, jesam napravio, ali mislim da nisam previše, i zato mi je nekako s jedne strane i bilo lakše, zato što sam ja zahvatao u jednu ogromnu scenu. I nekako sam mogao i da imam opravdanje da ako odaberem određeni žanr, da onda iz tog žanra uzmem recimo tri najizrazitije grupe. Tako da u mojoj enciklopediji nema veliki broj recimo sarajevskih bendova iz 80-ih godina. Smo mi u jednom trenutku imali takvu navalu sarajevskih bendova koji su svi bili slični. Pa sam uzeo ta neka tri kao najizrazitija. I bez ikakve grižnje savesti. Takođe, dosta su me po internetu pljuvali da je heavy metal zakinut u knjizi. Ja lično, dakle, moja krivica, ali ja smatram heavy metal nepreterano kreativnim žanrom. I onda sam odabrao te neke najizrazitije predstavnike. A recimo, alternativni rock smatram veoma kreativnim žanrom i onda sam u knjigu stavio neke obskurne alternativne grupe za koje znaju oni, rođaci i nas par koji to pratimo. Ali sam imao nekakvu potrebu, znaš, to je moja knjiga u krajnjoj liniji. Ako želim ja da nekome sugerišem da postoje neke zanimljive stvari, tipa grupa Gastarbeiters iz jednog malog mesta u Sloveniji, koji su objavili jedan jedini album, imali su jedan minorni hit Japanci rade za nas. A meni je to bilo nekako značajno. I kao pet rečenica, pet rečenica. Tako da sam, mislim, ljuljao je taj kriterijum, naravno. Ali i dan danas ja se preispitujem. Evo, pre jedno 10 dana sam bio u Zagrebu u nekom klubu novom i upoznao sam jednu jako lepu gospođicu koja je iz Zadra. I sad smo nešto krenuli o pričama i ispostavilo se da je ona nekakva igračica sa bendovima. I ja onako, ja kažem, aj mi molim te objasni kako je moguće da nikada ni jedna grupa iz Zadra nije došla van granica Zadra. Zaista, znaš neku grupu iz Zadra? Boga mi, evo ga, zna Peđa. Čekaj, govorim ono, istorijski. Teško ne. Ne. Pre njih nisam čuo da imam band iz Zadra. Naravno, ispostavlja se da je bilo jako mnogo muzičara i da je mnoge od njih pojela terasa. Turizam je veliko zlo. I gori uši vine, tu to najbolje zna, jel? Ok, to nije smetalo Splitu, ali Split je malo ozbiljniji grad. Ali, izvinjavam se, sem, ne znam, heavy metal grupe Crna Udovica iz Dubrovnika, nijedan bend nije došao. Dubrovičko trubaduri su zabavna muzika, ali hoću da kažem da je, dakle, strašno meni bilo zanimljivo da hvatam sve te okolnosti u kojima su određene scene nastajale. I zato, dakle, ja sam u uvodnom delu enciklopedije koji je izašao 98. godine napisao da ja mnogo toga nisam pokrio. Ali da bih bio veoma srećan da ljudi iz drugih sredina naprave svoje istorije, svojih gradova. Te, evo, jedan od tih rezultata i tu. Nasmejao si se na, ili zaklimao glavom na ovu konstataciju, heavy metal bendovi nisu se našli u ovoj ex-Jurok enciklopediji. Nemoj tome, ko nam gleda već odande vidim. Malo ih je bilo. Malo ih je bilo. Pa, hajde, koliko tebi kao čoveku koji je i u medijima i muzičar znače ovakve knjige kao što je Vojvođanska rock enciklopedija, ex-Jurok enciklopedija i sad imaš na raspolaganju i ovu lokalnu antologiju.
Najpre, jako mi je veliko zadovoljstvo i drago mi je što sam ponovo u Somboru. Poslednji put sam takođe bio na promociji knjige Bogicine enciklopedije vojvođanskog rock'n'rolla, zato rekoh malo preučesnik ovih promocija o antologijama. Da, da. Mogu lepo da pričam o knjigama uvek. Šalu na stranu, mislim da sam to i u ovoj recenziji knjige rekao, da je zapravo po mom mišljenju važnost ovakvih knjiga u tome što pre svega s jedne strane čuvaju to sećanje, jer nema baš nešto mnogo tragova o tim posebno ranim godinama, znači 50-im, 60-im, 70-im godinama kada je ovde rock'n'roll dolazio, tako da su ovakve stvari zaista jako dobra mogućnost da i nove generacije saznaju kako je to nekada bilo i da nije uvek bilo ovako kako je sada kada je u pitanju domaća rock'n'roll scena. Da smo nekada zaista bili u korak sa svetom, koliko god to u nekom smislu kvaliteta možda bilo diskutabilno, ali barem smo bili u korak sa svetom sa tim nekim modernim svetskim strujenjima kada je u pitanju popularna kultura, za razliku od onoga što se danas dešava. Tako da sa jedne strane to je jako važno, sa druge strane to govori o tome da tradicija sviranja i bavljanja rock izrazom ovde postoji i daje neku nadu da to nikad neće umreti, i o tome govore i bendovi koji su nastupali sinoć, koji će nastupati večeras, koji će svirati sutra. Dakle, postoje sve te neke generacije koje su ostavile manji ili veći trag, i mislim da je zapravo najvažnije to što će da ishodi, a to je prostorija koja treba da se opremi i osposobi da mogu sadašnje somborske mlade rock snage tamo da vežbaju. I ukoliko se to zaista desi, mislim da je to već ta neka inicijalna priča, da je ona ostvarena. Sve ovo dalje, što duže bude trajala priča o ovoj knjizi, što na njoj bude bilo manje prašine, a više se bude čitala, mislim da će njen značaj u godinama koje dolaze samo da raste. I nadam se da će, i mislim, dešavalo se, recimo, ja se sećam kada je, možda nema 10 godina, ali 7-8 godina, kada je u Novom Sadu izašla ona novosadska rock enciklopedija, ili kako se zvala, da. Rock, ne, to je Bogicina je bila rockopedija, nego je SKC objavio punk, 30 godina punka je objavio knjigu koja je inicirala potpuno neverovatnu priču o to da je jako mnogo bendova koji su međuvremenu prestali da rade, ponovo se aktiviralo i krenulo da svira i pravi možda i ozbiljnije karijere nego u toj prvoj svojoj inkarnaciji, da se možda nešto tako desi sa somborskim bendovima ili sa nekim autorima koji možda su u jednom trenutku razočarani nekim svojim neuspesima, odustali, a onda kada su međuvremenu možda sredili ili na neki način manje više doveli u red svoje živote, a nekako svoje talente nisu izgubili, možda ih nekako inicira da nastave svoju karijeru, pa da možda u budućnosti nešto naprave. Sve što se bude desilo nakon ove knjige može da bude samo plus, i mislim da je zbog toga upravo izlazak ove knjige jako važan. Eto. Da, i pošto smo već nekoliko puta spomenuli tu neku prostoriju, da razjasnimo šta znači prostorija. Prostorija je jedna prostorija u gradskoj biblioteci koja će biti osposobljena za iza šanka onog tamo. Biće osposobljena za probe mladih bendova, a prihod od prodaje knjiga, to jest ove knjige, ide u te svrhe. Sad ćemo to da malo tako pojasni. Kad dođete kod ovih naših mladih momaka i devojka, kada vam oni kažu cena je 1500, vi nemojte reći e, Olujić, da što si preterao si, nego sve pare idu za prostoriju, tako da onda će vam biti lakše da kupite knjigu. Ja ništa od toga ne uzimam, tako da možete, učinit ćete dobro delo. Verovat ćemo ti. Vrati mikrofon u ruke, uzmi mikrofon, treba će ti. Da se vratimo sada malo na ovu somborsku antologiju rock'n'rolla. Igore, šta si saznao u ovom radu o somborskim bendovima, što verovatno dosta toga nisi znao, ali kako je saznao sam svašta i postao sam doktor za tajfune. Znači, znam sve o tajfunima. To ne valja, ovo ne, ovako treba, sve sam prošao na kraju, i bilo je jako simpatično i zanimljivo. Tako da, ako vas nešto interesuje o tajfunima, tu sam. Oni toliko ne znaju jedni o drugima, pošto sam imao tri, sa tri strane
informacija, tako to je jedna od najzanimljivijih stvari. Uglavnom, stvarno je bilo i svega, napisao sam tu negde na početku, bila je kad sam krenuo sa knjigom, onda sam se nalazio sa nekim ljudima koji su mi mogli uputiti za te neke bendove iz 70-ih, iz 80-ih, tako i tako sedeo sam s jednim drugarom i on mi je pričao, pa ima, bio je bend taj i taj, ja ne znam, kao to je bio, on je bio član, ko su ostali, kaže, stvarno ne znam. Ja sad saznam slučajno da je bio neki bubnjar, pogrešno su me obavestili i kaže meni taj bubnjar, ja imam kasetu tog benda pa ću pogledati ko je učestvo i pošalja mi poruku kad taj što mi je rekao je bio član tog benda, a prosto ga je mrzilo da piše biografiju pa je čutao, pa nisam ja tu ništa radio. I tako bilo je još razni, ali stvarno najzanimljivije je bilo kad se okupimo, nađe se bend zajedno sa mnom, pričamo o tome, ja nešto zapisujem i taj neki stvarno žar u koji se probudi u tim ljudima i sećanje na staro vreme i tako dalje. I ja mislim da sam zbog tog žara uspeo da okupim sad 20 bendova koji više ne rade, koji ne postoje i sad su se okupili povodom ovoga događaja i sviraju ova 3 dana i sad trenutno u Somboru, ako hoćete da održite probu, nema nigde termina u prostorijama koje rade, tako da to je jedan fenomen koji se dešava, ali nadam se, mislim, čak sad kao nadam se, ali prosto sam čak i ubeđen posle ovog da će sve to nekako da utihne, ali ova prostorija bi mogla da večni plamen drži, nisam pesimist, ja sam neozbiljan, uglavnom rad na knjizi je kao i sve bio u talasima, nekad je bilo naporno, nekad je bilo sjajno i mislim da generalno da nismo imali neki viši cilj, možda čak ne bi ni uspeli. Dobro. Juče ili prekjuče kad smo razgovarali o promociji i kako će šta da bude, dotakli smo se te teme da nema snimaka starih, da su nestali. Znači da, to sad bih rekao najzanimljiva. Nije najzanimljiva, nego najtragičnija stvar koju sam otkrio radeći ovu knjigu, da je Radio Sombor bacio sve snimke na magnetofonskim trakama, bendova, intervjua i tako dalje. Oni su, da li su bili, su privatizovani, tako snimci su bili negde u nekoj šupi i onda je to neko kupio, oni su to prosto bacili, sve ploče, sve. Mislim, Radio Sombor je bio jedan od, sad ne mogu ja da kažem vodećih, nisu bili, mislim, možda, jedini je bilo. Mislim, ovde je bio jedini, ali radio stanica koja je imala sve albume, to si mi ti rekao, ono, DLM na ploči, mislim, to je sad stvarno, znači, sve ploče koje su izdate bili su i sad to više ne postoji. I to je prosto, prosto neverovatna stvar. Da čovjek ostane bez reči. Da. A to je ono najtragičnija stvar, ali onda kad sam radio, mislim, vidio sam neke podatke koji su stvarno, to što smo pomenuli, Šogore, njihove platinaste albume i tako dalje, ove neki bendove koji su bili na domak, sad tako da kažem, uspeha i nekih velikih stvari, neki su svirali pred velikim brojem ljudi i tako dalje, ali generalno nikad niko nije uradio onaj korak, onaj završnu reč da u celoj priči, da sad mi kažemo, evo, svi znaju za taj bend i Sombor, možda su stvarno znali tih 60-ih za Tajfune, oni su imali taj jedan hit, možda i više, ali kasnije stvarno, eto, nemam bend. Sada ja kažem da za pesimiste možda neko zna, možda sad zna, ali eto, generalno ne postoji taj neki. Fantastik i Sjeli bend su bili, svi znamo mi, ajde, možda malo mlađi, da je to bio bend koji nama čudo prosto što nije uspeo i dosegao te neke vrhove popularnosti, ali eto, uglavnom generalno ne postoji bend koji je mega popularan, tako da kažem. E sad, taman za gospodina Petra. Znači Zadar i Sombor gradovi popratimi. Htedoh vas pitati, da li ste pre, ili da li ste čuli za neki somborski bend, ili koji, ako ste čuli, koji vam je bio ovako najupečatljiviji sastav? Pa ja, pre 5-6 godina Huči Kuči, dakle, ovi veseli momci. U vreme 80-ih godina, kad smo radili u Listu Rock, onda smo, kad je Tifa otišao iz Bijelog dugmeta,
onda smo pravili kao neku misteriju oko toga ko će biti novi pevač Bijelog dugmeta. I u jednom momentu je Bađa beše iz grupe Pergament figurirao kao potencijalni slog, je li to mu nadimaka? Potencijalni pevač, ali veruj, ne, dakle ne znam. Mislim, znaš, danas pričamo o tajfunima, ja nisam čuo za tajfune. Jednostavno, nije prebacilo granicu. I to je, s jedne strane, naravno, veoma ono, bezvezna činjenica da ni jedan bend nije napravio ozbiljnu afirmaciju na prostoru bivše Jugoslavije ili Srbije ili Vojvodine. A sa druge strane, tim pre dragocenije ova priča što postoji ova knjiga, jer ono koliko sam ja pročitao, dakle, malo mi je naporno da čitam kompjuter, pa sam, jel da sad prvi put video fizičko izdanje knjige, ali ono koliko sam pregledao knjigu, duh vremena je tu i to je ono što je najbitnije. Pre 3 godine meni se javio naš prijatelj i kolega Željko Milović, novina iz Bara, koji je mene nazvao, prvi put smo se čuli kad je meni te 98. godine izašla enciklopedija, on me zove i kaže: zdravo, ođe Željko Milović, jedini rok novinar u Crnu Goru. I sad ja već kapiram, imam ono komunikaciju s urnebesnom osobom. Željko je jedan veoma vredan novinar koji je krenuo pre 3 godine da piše enciklopediju crnogorskog rock'n'rolla. Ja sam mu rekao: ti nemaš pojma u šta si se upustio. Dakle, ne postoje pisani tragovi, a mitovi su veći od onoga što može se zamisliti. I sad u jednom momentu, dakle, Željko mene redovno zove i bukvalno ima te situacije euforije kad naleti na nešto dobro i debele depresije da nikada neće završiti. I sad jednog dana me zove i kaže: vidi ovako, posle gitarijade u Beogradu, u Titogradu je napravljena gitarijada, ne znam, bilo ih je 6 ili 7, takmičarskog karaktera, nikad pobjeda nije registrovala ko je pobjedio. Ja pokušavam da nađem ko su pobjednici. Zove posle 3 meseca, euforičan, sreo je nekog tipa iz nekog benda i on mu je potvrdio da su oni pobedili na 3. gitarijadi. Dakle, jedno je rešio. Nedelju dana kasnije zove, kaže: razgovarao sam sa svim učesnicima, svi su pobjedili. Dakle, jako je teško raditi ove stvari. Sećanje je varljivo, a ideja o sebi kao veličini je nemerljiva potpuno. Dakle, mislim, znam kroz šta si prošao. Duh vremena ste spomenuli, koji je bitan u rock'n'rollu za svaki neki period. I ja isto tako sam preleteo knjigu i svima je u nekom momentu bilo teško u rock'n'rollu. Koliko je bilo teško 60-ih, 70-ih, 80-ih, 90-ih? Kad je bilo teže? Da li je možda danas teže? Ajde, Igore, ti se baviš muzikom sada trenutno, kako je, a bio si Bogam i 90-ih. Najteže je bilo sigurno 90-ih, evo, možda peđe. Znači, nema goriva, nema, ili sviraš za gorivo, pa onda ti ne daju gorivo i tako. Znači, to je stvarno bilo katastrofa. Znači, to je jedini bend, to je bio u Srbiji Sunshine koji je svirao svugde, otprilike, onda su ga pratili ovi Kanda, Koji, Nebojša i tako dalje. Znači, on, mainstream je... Pa da, znači to je, ja mislim, najgori. To sad, to novo i 60-im nije bilo opreme. Onda neću dobiti mikrofon, pa ako se ne slažeš. imaš opremu, imaš sve, ali ne možeš da odeš da sviraš. Sad kao prosto, fizički ne možeš da otputuješ, nema goriva, nema ništa. A od sad kad pogledaš 60-te, nije bilo instrumenta, pa kao napraviš, pa ajde, onda sviraš. A sad kad kao imaš sve, a ne možeš da odeš, problematika, da. Evo, Peđa ima drugo. Peđa se ne slaže, pa... Samo jednu kratku rečenicu. Dakle, radeći enciklopediju, ja sam iščitavao sve specijalizovane muzičke novine koje su izlazile na prostoru bivše Jugoslavije od 68. kad je gospodin Nikola Karaklajić pokrenuo džuboks prvi. Ne postoji intervju ili 90% intervjua u svom tom periodu je svaki put muzičari kukaju. I to je potpuno normalno. Jer ako ne kukaš, neće biti dobro. Mislim, ne možeš biti zadovoljan. Ako si zadovoljan, onda ne valja. Tako da, generalno govoreći, nikad nije bilo dobro, a u stvari je uvek bilo izvodljivo. I to istorija pokazuje.
Pa ja rekoh malo pre da se ne bih složio sa tobom, zato što taj problem kada je bilo teže, odnosno da li je danas teže nego ranije i tako dalje, ne može da se gleda tako crno-belo. I ne može da se, moraju raznorazne okolnosti da se uzmu u obzir, a jedna od najvažnijih je zapravo kakva su naše očekivanja, kakva su očekivanja ljudi koji se tom muzikom bave i uopšte generalno kakva je atmosfera i koliko oni imaju mogućnosti da njih publika primi i prihvati i uopšte sazna za njih. 90-ih godina, koliko god da je bilo teško, osim tih godina na samom početku te 90-ine kada je jeli, rat bio bukvalno tu i kada generalno je ono, gotovo ništa nije funkcionisalo u ovoj zemlji, vrlo brzo su se ipak nekako postavili te neki osnovni postulati scene da se ti, čak i u Somboru i u svim drugim iole većim mestima u ovoj zemlji imao mesto da sviraš. Imao si na bar jedno pet televizijskih stanica rock'n'roll emisije, na gotovo svakom radiju, imao si tri novine kakve takve i imao si mogućnost da ako iole nešto radiš i imaš malo upornosti, vere u to što radiš, da odsviraš bar 20 koncerata godišnje, ako ne i više. A oni uporniji, poput, ne znam, Goblina, Ateista, Ritmanera, The Love Huntersa i tako dalje, su svirali mnogo više. I oni sviraju dan danas i to uglavnom i dalje na tom nekom elanu koji ih vuče iz 90-ih i na čitavoj toj priči koju su tada napravili i sada je održavaju neki sa više ili manje uspjeha, pre svega na talasu toga što su postigli 90-ih. Tako da sa jedne strane mislim da je to što se zove infrastruktura da bi se napravila nekakva, kakva takva scena postojala tada, a da danas ne postoji. I to je suštinska razlika. Danas, ne, uopšte ovo nije za aplaudiranje. Danas, nažalost, postoji isto tako veliki broj bendova koji imaju ili nemaju talenta, želje, mogućnosti. Zapravo, talenta i želje imaju, kvaliteta možda i više, ali nemaju mogućnosti. Imaju jako malo. Ja ne želim nikoga da pravdam, ali činjenica je da... Evo, iskoristit ću ovu priliku ono, za ličnu promociju, kao što smo rekli danas, evo, na primjer, ja. Ali stvarno, ne želim sebe da ističem. Ali evo, i večeras i gruvanje ovde. Isto je bilo i pre 5 godina i prošle godine. Da li još neko došao osim gruvanja? Da li uopšte postoji još neka emisija osim gruvanja? Da li i osim Brankinog bunta na RTS-u imaš emisiju u kojoj se pojavljaju domaći rock bendovi? Da ne pričamo o radio stanicama. Koliko imamo novina koje postoji, koje se bave tom tematikom, nema ni jedna. Imamo knjige, imamo antologije u kojima se sećamo kako je to bilo nekad. Tako da mislim da prosto ovo je situacija koja generalno, ono, kada posmatramo društvenu scenu kod nas, uopšte ne daje nam nadu da ćemo se za 10 godina sećati kako je danas bilo dobro, čisto sumnjam. Ali mislim da prosto bendovi koji danas rade zaista imaju mnogo, mnogo težu mogućnost da dođu do bilo kakvog šireg auditorijuma jer imaju užasno malo kanala kroz koje mogu da prođu. Sad će neko reći da tu je internet i tu sad imate mogućnost da se povezujete sa raznoraznim sličnim likovima poput vas širom sveta, da, ali to su uglavnom vrlo zatvoreni krugovi i jako se teško ulazi u ozbiljan posao i moraš da budeš strašno uporan i lud kao što je, ne znam, Dubioza kolektiv i da napraviš, i to je to, nema više osim Dubioze nikog ko je uspeo da iskoristi to da ode preko. Tako da mislim, 90-ih godina, koliko god nam je bilo teško, a da ne pričamo o onim godinama prethodnim, dakle, 70-im i 80-im, posebno 80-im godinama, mislim, nije ni tada bilo sjajno i tada je možda svega 5% populacije slušalo rock'n'roll, ali su ti neki osnovni postulati biznisa postojali, Pero, složit ćeš se, da. I ukoliko se pojaviš na jednoj emisiji, jednom nedeljno ili jednom mesečno na 2 televizijska kanala, za tebe je čulo, nemam pojma, par stotina hiljada ljudi i videlo te i ti možda zakažeš 30 svirki u toj zemlji od 20 i kusur miliona stanovnika. Znači, mogao si nešto da napraviš ukoliko valjaš. Danas nije dovoljno to da si dobar, moraš da imaš strašno mnogo sreće i još ne znam kakvih ono mogućnosti da te negde neko čuje, vidi, pa da možda dobiješ priliku da napraviš nešto. Kažem, sve zavisno od toga, da se vratim na početnu prvu rečenicu, dakle, kakve su naše ambicije i šta mi uopšte s muzikom želimo da uradimo. Neko će reći da je ovo vreme, s obzirom na to kakva je naša ona trenutna društvena situacija koja bi trebalo da rodi
sad neke nove klince sa nekim rock and roll je nešto uvek koji je kao ona subverzija i tako dalje. Međutim, nisam siguran da će to još neko vreme baš biti situacija. Opet, povlačeći paralel sa 90-ima, jako veliki broj bendova je u toj situaciji nalazio inspiraciju i imao kritičnu masu da je povuče. U svakom gradu je bilo par stotina ljudi na koncertima i ne zaboravimo da su 2000. godine kada je bila turneja Izađe na crtu, rock bendovi iz Srbije izgurali priču na trgovima. Dakle, potpuno onako, stvari su koje baš ne mogu da se porede, ali mislim bio sam preopširan, da je današnjim bendovima daleko teže. Za gospodina Janjatovića pitanje, kako uspevate da eto danas sagledate muzičku scenu kao rock kritičar s obzirom na ovu mogućnost elektronskog deljenja muzike i pojave bukvalno ne znam stotina i hiljada snimaka na sve strane u odnosu na neki prethodni period kada to jednostavno nije postojalo, nije bilo MP3 formata. Pa u skladu sa onim što je Peđa pričao, prvo, vrlo je neumesno da kažete rock kritičar. Dobro, muzički kritičar. Pa bez obzira, mislim, ta profesija umrla. Znate, mi smo potrebni kosarači, bojađije, opančari, stari zanati, da. Mi smo tu neko etno selo da nastave. Vidite, ovaj je išao po koncertima i recenzirao plače. To više ne postoji, nažalost. Dakle, ne znam kako da odgovorim. Problem je u tome što je masovna produkcija ušla u sve. I popularna kultura je postala masovna produkcija. Dakle, imamo navalu ružičastih knjiga. Imamo navalu ovih književnica. Imamo, nemam pojma, ozbiljnu devalvaciju kvaliteta u svemu onome što je popularna kultura. Ne znam, ranih 70-ih godina, sad malo na pamet pričam, ali, na primer, u svetu, govorim naravno o Americi i Engleskoj, eventualno Nemačkoj, je na godišnjem nivou izlazilo recimo 10.000 albuma. U poslednjih nekoliko godina samo određenih podžanrova heavy metala izlazi 30.000 albuma u svetu. Dakle, svi živi sviraju i svi živi proizvode, recikliraju i mnogo je toga. Zaista je naporno i veoma je teško izvući se iz cele te priče. Ja sad upravo ovih dana radim novo dopunjeno izdanje enciklopedije. Ja želim da, naravno, u knjigu stavim i neke relativno nove bendove za koje mislim da će potrajati. To je toliko teško proceniti ko će potrajati. Toliko je teško snaći se u svemu tome. Uopšte nisam siguran da je izvodljivo. Dakle, ne da li je to moj kapacitet ili ne. Ogromna je gužva. I tu sad pokušavamo svi mi nešto da se snađemo. Dakle, i Peđa u ovome što radi i ja kroz i tu knjigu i neke druge stvari, ali oslanjamo se valjda, ti znam, na instinkt ili tako nešto. Evo, ispričat ću jednu, meni je to anegdota u stvari. 2007. godine su me zvali da budem u žiriju Art and Music Festivala u Puli, koji je na neki način bio otprilike nastavak onoga što je bio omladinski festival u Subotici. Dakle, bendovi koji nemaju zvanično izdanje, te 2007. još uvek internet izdanja nisu bila preterano familijarna stvar, i tu su se prijavili bendovi sa prostora bivše Jugoslavije. U žiriju smo bili Aca Pavlić, koji je u to vreme bio novinar internet magazina Popbox, Mrle, basista grupe Let 3, Ante Perković, novinar iz Zagreba, Edi Cukjerić, producent iz Pule, dakle, nas dvojica iz Srbije i svi oni iz, da kažem, Hrvatske i Istre. I po običaju na samom festivalu je bilo oko 250 polu zainteresovanih klinaca, pošto niko više nema tu vrstu radoznalosti da sluša nove bendove. To je još jedan dodatni problem. Ono, slušati nove bendove nije atraktivno. U vreme novog talasa mi smo svi išli po klubovima da slušamo nove bendove. Ja sam prvi koncert Party Breakersa odgledao u Dadovu, u prostoru za 150 ljudi, i to je bilo potpuno urnebesno. Pritom su oni bili predgrupa perspektivne grupe 50s, koje se više niko ne seća.
ali kao ja sam video nekakvog divljeg klinca, Caneta, i neka magija je tu bila. Anyway, Art and Music Festival Pula, 200 njih tamo negde u dubini, vrlo sličan prostor ovome, izađe nepoznata beogradska grupa Repetitor. Dakle, Boris svira gitaru i peva, devojka svira bas i druga devojka svira bubnjeve. Malo je neobično. Oni su posle prve pesme, svi su se podigli i prišli. Dakle, to se retko dešava. Da neko na jednom pesmom animira. Posle smo se našli, svi smo seli kao žiri, ajde da vidimo sad svako da da neke brojeve, pa da sabiramo, svi su ovakvi, Repetitor. E, to je suština muzike. Znaš, kad neko toliko ima catchy tu varijantu, dakle, u tri pesme oni su preobratili kompletnu publiku sebi. I sad, evo, pre jedno dve godine neki holandsko-američki autori dokumentarnog filma su napravili dokumentarac koji se Do It Together se zove i govori o svim ovim bendovima koji rade Do It Yourself. Dakle, sami objavljuju, sami sviraju, sami produciraju, sami organizuju turneje, idu ono od nemila do nedraga, spavaju u kombijima i tako dalje. I tu su u tom dokumentarcu razni američki bendovi, holandski, nemački, austrijski, između ostalog i Repetitor. I sad mali Boris priča, kaže, mi smo bili pozvani u Belorusiju ili tako, negde su svirali, i stiže im mail od organizatora festivala Tomorrow, koji predstavlja bendove koji imaju, dakle, budućnost iz nekog kineskog grada blizu Hong Konga. Taj grad ima 15 miliona stanovnika i oni su, omanji grad, jedna varošica u Kini, i oni su svirali u nekom dupetu, negde iza nečega, tamo negde u Kini, i mislim, odlično su prošli. Šta hoću kažem? Dakle, sve je teško, ništa ne postoji, ali opet nekim čud, rock'n'roll je ponornica. Ona nađe svoj put, tako da valjda nađe put i do nas. Sad je neko doba da je baš u ponoru, čini mi se. Ali da se mi vratimo na Somborsku, ovu rock antologiju. Dejan Podlipec je krivac za to što knjiga izgleda onako kako izgleda, što ne mora da znači da je loše. Dejane, Izvini, samo malo pre kad si rekao da knjiga ima lektora. Ne mogu da verujem, neka Srbi, knjiga u Srbiji ima lektora. To se ne dešava. Dva, ima i korektora i sve. Wow. Sve po PS-u. Ako kako nađem neku slovnu grešku... Ima jedan u prvoj reči. Dejane, kako je bilo pre svega raditi sa Igorom i odakle inspiracija da knjiga izgleda ovako kako izgleda? Pa kao prvo ja bih da se zahvalim Igoru što mi je pružio priliku da radim na ovoj knjizi. Nekako moj profesionalni angažman je krenuo s muzikom, uradio prvi profesionalni angažman mi je bio logo za band Distorziju koja se nalazi u ovoj knjizi. I meni je muzika od malena uvek bila jako važna i jako bitna stvar. Nažalost, nisam baš imao talenta da se bavim muzikom, ali zato sam uvek bio tu negde uz bendove, pa tako dosta omota za albume sam somborskih bendova uradio. Bilo je vrlo teško raditi na ovome, jer kao prvo ima jako velik broj bendova koji su stilski različiti od, ne znam, hardkora do popa. I nekako sve te bendove uobličiti u jednu priču je bilo zaista teško, i tu sam ja pokušao sa tim dekadama koje su se kasnije pojavile kao super ideja, gde je Miša Stepanović napisao ove fenomenalne tekstove uvodne za prve tri dekade, posle Olujić i Vladimir Jerković. I to mi je dalo onako kao taj moment da ja mogu onda da se negde za nešto vežem, jer ovako da sam krenuo po tim kojekakvim stilovima da se i sama ta priča, te prostorije i uopšte da tam mladima damo mogućnost da probaju da naprave nešto
što valja, ovaj, mi je bila onako podstreh. Mislim da on, ne kažem da je štampar rekao, ako mi pošalješ do petka knjigu, bit će u štampi, ako ne, tražite drugog štampara, ja ne mogu. Gde sam ja ono, kao, nisam ni spavao otprilike. Ovaj, ali nadam se da smo uradili jedan dobar i lep posao, što je bar ono jučerašnje veče ovaj, pokazalo, i nadam se da će zaista ta prostorija da, da ovaj, profunkcioniše. Igore, Rock enciklopedija, to jest ova antologija, valjda ću naučiti konačno da je antologija, pojavila se pre nekoliko dana, ja, se pojavila u prodaji, pa hajde sada... Na eBayu. Na eBayu, ima i na eBayu. Da se sluša. Kako si ti tu negde uspeo da, da, da sklopiš tu priču, da, ih, da spojiš ove silne dekade, godine, šta si tu smišljao, radio? Nisam ja sklopio, ja sam išao od informacije do informacije, od benda do benda, i onda sam ih stavljao u neku, ovaj, stavljao sam ih u neke fascikle, gde, ko, šta, kako, i onda sam posle mi je pao na pamet da bi mogli po dekadama, i onda sam zamolio gospodina Stepanovića, on je napisao te uvodne, onda smo mi posle po nekako njegovom šamblonu napisali ove ostale. To je bila neka ideja da se tako podeli, ali stvarno ne može se ići po dekadama, nego ide se od informacije do informacije, koje, koji band, pa onda kontakt nekako da se stupe, i onda dobijem od njih tu informaciju. Nije moguće drugačije ovaj, odraditi taj posao. Pošto enciklopedije su uglavnom, jel, po nekim abecednim redom ili azbučnim, ovo je po dekadama. A... Što je, znaš, lokalnog je karaktera, ovo je knjiga za Sombor i za Somborce sad zbog toga. Znači, svako ima, i pošto je, jako je bitno da se istakne da su osnova knjige su bile pesme bendova. Znači, sad vi možete da vidite o čemu su pevali bendovi iz 70-ih, iz 80-ih, iz 90-ih, tako da, znači, sad neki mladi ljudi koji kupe mogu da osete atmosferu koja je bila u tim 70-ima, kad pročitaju taj neki uvod, šta se gradilo u Somboru, kako je bila opšte socijalno-politička situacija u svetu, koji su bili muzički žanrovi, šta se dešavalo, i pesme tih bendova. Znači, onda dobijem, onda mogu da osete taj tu, na primjer, te 70-te i da vide. Mislim, sve pesme 90-te su ratne i probleme, uglavnom ove 80-te su ljubavne i tako. Mislim, to je bilo, zbog toga smo podelili po dekadama, da mogu da imaju uvid u to neko vreme. Okej. Mi smo se ovdje lepo raščaskali, a i publika, ako ima nešto da pita ili želi nešto da pita ili da kaže, naravno, može to da uradi, pa da jel doprinesemo samo pre nego što krenemo na interakciju, nadam se, evo, da zahvalimo našim ovaj partnerima ovoj priči, ovaj izdavače Gradska biblioteka Karlo Belicki, Psihozon, nevladina organizacija je partner u ovom projektu, i da se i ovim našim prijateljima, mladim volonterima, jedan aplauz za njih ako može. Dosta mnogo su nam pomogli u ovoj prodaji knjiga, i i SEC kao partner. Ovaj nam je pomogao. Da vam još neko pomogao? I Som Info, da. Som Info, da. to je on treba da kaže. Hvalite me usta moje, jel? Ta varijanta. Kako su odabrani ovi bendovi koji su sad u programu ova tri dana? Pa, koncept je bio da ono, stare bendove, ovaj, da ih okupimo ponovo da sviraju, i mislim, odabrani su. Ja sam napravio jedan spisak bendova koji bi opšte mogli, i što sam redom, i taman su svi pristali koliko treba. Od, znači, jedno 10-15 nije moglo, mislim, nekih iz objektivnih, nekih iz lenjih razloga, i tako da smo dobili u principu to što nam je trebalo. Me stvarno mi je žao, ne znam, ja sam stvarno hteo da bude Waking Dub, da svira i Jack Catch, to mi je žao što nismo uspeli da odradimo. Da, nedostaju tu Huči kući.
Huči Kuči Banda recimo, ili dobro Fantastic i Silvian, to su već ono, legendarni bendovi koji nažalost ne mogu da da odsviraju, suviše su daleko. I Šogori, e da, Šogori, taj, to smo isto u pripremi ove promocije razgovarali o Šogorima i ja ih jednostavno smatram bendom koji možda nije baš rock and roll. Pa ovaj, ljudi u bendu su rockeri. Oni su rockeri, ovaj, bend je nastao. Pročitaću tu stvari od njima sad.